Pozdrav pričaljupci, moj laptop je u mojoj ruci. Spremna sam za još jednu jezikolomku, nadam se da ste se otpetljala prošli put. Ovo sam našla na internetu, da vidimo kako to ide. Kralj Karlo i kraljica Klara su krali klarinet. Jedva sam izgovorila ovaj prvi put, a izazov je možeš li brzo izgovoriti ovu rečenicu 5 puta za redom. Da vidimo. Kralj Karlo i kraljica Klara su Idemo ponovo, ovo nije bilo, jel da? Kralj Karlo i kraljica Klara su krali. Meni je ovo užasno teško, ne znam kako ćete mi to. Vi ćete se na bolje. Ok. Kralj Karlo i kraljica Klara su krali klarinet. Kralj Karlo i kraljica Klara su krali klarinet. Kralj Karlo i Dva i pol. Očaj. Vi pokušajte, budite bolji od mene. Kralj Karlo i kraljica Klara su krali klarinet. Šta će im klarinet, tako su kralj i kraljica, ne veze. Možeš li napraviti vlastitu jezikolomku o ovome? Leptir. Ovo je vaš izazov. Pozdrav svima, bok!